I Aleksandra protiv Jovane. Pravo ruke. Nije fudbal ženski fudbal ili muški fudbal. Fudbal je fudbal. Fudbal je fudbal, da. Sudar titana. Evo, ja ću sa tebe malo da ometem. Ajde, Dina. Ide, Dina. Svetsko prvenstvo ženskih selekcija u fudbalu je počelo. Kakva su njihova očekivanja od najvećeg svetskog takmičenja, kao i to ko su favoriti, otkriće nam naši stručni konsultanti reprezentativke Srbije Dina Blagojević i Jovana Petrović. Devojke, pre svega hvala vam što ste se odazvali našem pozivu po ovakvim vrućinama. Kako podnosite ove uslove? Ne izlazimo iz kuće, kad izađemo obavezno idemo na bazen, trenira se ujutru oko 7, pola 8, do 10 se sve odradi i onda pod klimu. Stvarno nenormalne su vrućine, ne znam kako stariji ljudi izdržavaju. Ti, Jovana? Ja prvo da ti kažem dobar dan i hvala što si nas pozvala. Što se tiče mene i vrućina, iskreno, ja sam živela dole na krajnjem jugu, u Gaziantepu, gde je generalno pustinjska klima, tako da ja sam na ovo generalno i priviknuta, nije mi problem i da treniram i da se šetam po vrućini i da sedim, tako da što se mene tiče, ja sam lagana i volim leto. Kako su izgledali ti treninzi u pustinjski klim? U početku jako teško, prvo mi je trebao mi je dosta vremena da se priviknem na te velike vrućine, jer ta klima sama po sebi donosi taj pustinski vetar koji na sve to dodatno otežava situaciju. Mi smo trenirali, ne znam, trener je imao neku svoju viziju gde je rekao da mi treba da se priviknemo na takve uslove, tako da smo u jedan popodne trenirali na bukvalno 40 stepeni sa sve tim vetrom. Tako da cijelo leto sam imala te plihove po tabanima, ali izdržalo se i kažem sad kad dođem ovde, ovo mi je nekako i olakšanje. Tako da eto. Kako izgleda život u Turskoj? Poznato je da sad sve više devojaka odlazi u Tursku, pa po tvojom mišljenju zbog čega je to tako? Generalno, prvenstveno mislim da je to zbog fudbala i zbog načina na koji oni doživljavaju fudbal i kako gledaju na taj sport. Turci su sami po sebi poznati da su fanatici, da su zaljubljeni u taj sport, da mnogo pažnje pridaju sad trenutno i ženskom, a generalno i muškom fudbalu. Mislim, svi su čuli za velike turske klubove. Tako da mislim da je prvenstveno to zbog toga, jer stvarno imali smo situacije gde na žensku utakmicu napuni se muški stadion. Sam pristup, njihovi način kako oni doživljavaju utakmice i generalno kako se igra fudbal u Turskoj na taj neki njihov poseban način, koliko je to agresivnosti, koliko želje i volje za pobedom, ja to nigde nisam videla. Imaju dušu jednostavno i vole taj sport, žive za taj sport, to je jedna stvarno fudbalska nacija. Mislim da je generalno, mislim, po mom mišljenju, mene je realno prvo to privuklo, onda sam taj život. I sa druge strane, to što stvarno nenormalno mnogo financija i svega ulažu trenutno u ženski fudbal, gde stvarno tamo ozbiljnu ekspanziju ženski fudbal doživljava. Iz godine u godinu sve je jača liga, dovode ozbiljna pojačanja, ozbiljan novac ulažu u sam razvoj i u razvoj lige, tako da stvarno ima mnogo stvari u Turskoj koje bi mogle da privuku pogotovo igračice sa naših prostora. Ja sam inspirisana i motivisana ovim govorom da sad potpišem za neki turski klub, majke! Majke! Pa jeste, pa meni je tamo prelepo bilo i sad bi se vratila stvarno na keca da mogu tamo. Sad sam kratko pitan kako je to u Nemačkoj, evo. Pa sušta suprotnost od svega što je ona rekla, iskreno, mislim. Ja sam provela 6 godina tamo, to je, kako bih vam rekla, red, rad, disciplina i neko sivilo uglavnom. Napraviš ti tu svoj neki krug ljudi i ubaciš neke boje u taj sivi život, ali generalno sušta suprotnost od svega što je Jovana rekla. Mada mene je sve ove godine zadržavalo to što je fudbal na jako visokom nivou, to što je Nemačka godinama unazad u top 3 lige na svetu, mnogo su uspešni, klubovi su osvajali Ligu šampiona, nemačka reprezentacija osvajala evropsko prvenstvo više puta, svetsko prvenstvo o kome ćemo danas pričati, olimpijadu i tako dalje. Nekako sam više gledala da se razvijam i da moja karijera bude u blizini top igrača.
i možda zato sam i motivisana sad Jovaninim govorom da odem negde gde sam, gde bih mogla da imam nešto što ovih šest godina nisam... Gde bi osjećala pripadnost. Tako je, gde... I život pored fudbala. Tako je, znači ja to nisam... Nisam se tu pronašla u Nemačkoj, iako imam jako puno prijatelja i stekla sam tamo stvarno prijatelje za ceo život, ali uvek mi je nedostajalo ono nešto, uvek mi je... Uvek sam mislila, ma ne, fali mi nešto, nije mi srce na mestu, tamo negde je bolje, uvek sam bila nostalgična, ne znam, eto, vidjet ćemo... Mislim, ne može nivo turskog i nemačkog fudbala uopšte ni da se poredi, da se mi razumemo, ali sam taj pristup, kako oni pristupaju svakoj utakmici, ja sam igrala u šampionskom klubu tamo u Turskoj, ja nisam imala jednu utakmicu da kažem da sam 100% sigurna izlazim na teren danas dobit ću. Zato što tamo posljednja ekipa i prva ekipa podjednako se bore. Mi smo sa utakmice izlazili, ne znam, slomljenih noseva, s potresom mozga, znači, ludilo mozga kako oni pristupaju utakmici, sa kojim žarom oni igraju taj fudbal. Tako da, to je nešto što je mene privuklo pre svega. Dok to nije slučaj u Nemačkoj, naravno. To je totalno neka druga dimenzija tamo. Tako da, to je sve pojedinačna stvar. Ko šta želi, ko šta hoće za sebe. Tako je, da. U ženskom fudbalu ne može čovjek da se obogati novcem. Može da se obogati iskustvom, jezicima, poznanstvima. Mene svaki put kad pitao, pa zar ti ne bi volila da zarađuješ ko Neymar, Ronaldo, Messi? Šta će mi bre Messijeva plata, on jedan jezik zna. Ja znam tri jezika u ovom trenutku i imam ambicije da naučim još jedan. I za mene je to mnogo vrednije nego bilo kakav novac. Isto tako znam i da Jovana je u tom fazonu, jer zna devojka šta može i koliko može i šta može da uzme od ženskog fudbala. Jovana, ti ostaješ u Crvenoj zvezdi, ili tako? Jeste. Zašto si se odlučila baš za Crvenu zvezdu i da li Srpska liga možda može da dostigne taj nivo koji ima Turska, a o Nemačkoj da ne govori? Što se tiče mene i mog povratka, Zvezda je moj klub, moj dom i moja kuća iz kog sam ja otišla nekako nepotpuna. Ostala je ta neka praznina u meni i u mom srcu da nisam osvojila trofej, da nisam uzela titulu nikakvu sa Crvenom zvezdom i generalno kroz tu moju inostranu karijeru to me negde konstantno pratilo, konstantno je stajalo tu negde okolo mene i nekako nije mi dalo mira sve to vreme. Onda se desila situacija sada totalno neočekivana. Jako zanimljiva situacija i negde sam sela sama sa sobom porazgovarala i rekla jedna godina u životu ne može mnogo toga da mi promeni, a može mnogo toga da mi donese. Tako da sam se odlučila na taj korak, verujem u ovu priču koja se sad dešava sa Crvenom zvezdom. Imamo ogroman potencijal, samo se nadam da će sve kockice da se sklope i da ćemo uspjeti konačno da središte srpskog ženskog fudbala prebacimo u Beograd i to mi je trenutno onako najveći cilj u koji svim srcem verujem i ono, daću posljednji atom sebe i zalagaću se za to do posljednjeg. Tako da, eto, želim da Ligu šampiona dovedem konačno u Beograd, jer nigde nije lepše nego kod kuće. Evo, Jovana je rekla da želi da dovede Ligu šampiona ovde, to jest da Crvena zvezda igra Ligu šampiona. Šta misliš, Dina? Koliko je to realno i kako izgleda Srpska liga u odnosu na Tursku i Nemačku? Volela bih stvarno da Crvena zvezda zaigra Ligu šampiona i da preotme tu neku krunu ženskog fudbala Spartaku i Subotice, zato što sam i ja veliki zvezdaš i igrala sam dugo godina u Zvezdi. Isto mi se nije ispunilo kao i njoj da budem na vrhu ženskog fudbala u Srbiji. Ne možemo mi očekivati da mi dođemo na nivo Francuske, Nemačke, Engleske ako ne ulažemo od petlića, od devojaka koje tek počinju da igraju fudbal. Mi treba da privučemo decu, devojčice, da se svi bave bilo kojim sportom. A ako želimo neke rezultate, ako želimo da budemo danas sutra na vrhu sveta, onda moramo da ulažemo. A kod nas je obrnuto, kod nas svi prvo čekaju rezultate, pa onda da krenu da ulažu u sport. Tako je, da. Evo, ja sam igrala i u Norveškoj, to je, mislim, Skandinavija sama po sebi jako uređen sistem i oni imaju
to nešto ustaljeno koje se dugo godina forsira i tačno znaju kako šta i od najnižih selekcija se već devojke pripremaju za A selekciju. Kod nas je to totalno opozit od njih i moraju stvari iz korena da se menjaju jednostavno da bi se dostigli neki rezultati ili tipak taj nivo na kom su sve ostale evropske države. E, kad smo pomenula Skandinaviju, tamo se mnogo bore za ravnopravnost. Da li se to možda manifestuje i u fudbalu? I te kako, da. Tamo ljudi na sportove uopšte, sport uopšte ne dele na muški i ženski. Gledaju podjednako, prate podjednako, sad ono pojedinačno ko šta više voli, ali totalno bez ikakvih predrasuda, bez ičega poštuju i ženski fudbal prvenstveno. Evo, upravo mogu za rukomet da kažem da je ženski rukomet čak i popularniji od muškog tamo, na primjer u Norveškoj gde sam ja živjela. Tako da Norvežani sami po sebi onako baš nemaju te razlike među sportovima. Evo, voljela bih sad malo da prokomentarišemo svjetsko prvenstvo, pošto je to najaktuelnije, naravno najveće takmičenje ženske reprezentacije u fudbalu. Pa da mi kažete kako to vama izgleda i da li imate neke favorite i zašto? Pa ja imam, uglavnom kada tako gledam neko veliko takmičenje, moji favoriti su underdogs, znači ekipe koje nikako ne može niko da zamisli da osvoje svjetsko prvenstvo. Prvi favorit mi je Irska. Moji roditelji žive već dugo godina u Irskoj, imam tamo neke prijatelje i u samoj reprezentaciji. Oni su mi favorit broj jedan. Drugi favorit mi je Švajcarska. Mislim da je to jedna zanimljiva ekipa sa puno mladih igrača i puno potencijala. Njima se iskreno, da vam budem, ne predviđa uopšte da će proći grupnu fazu. Ali samo zbog toga ja ću iz sveg srca navijati za njih. Jovana? Pa ne znam, moj favorit je negdje Španija, iako nisu ono ni na mapi ni u planu da će moći bilo što ove godine da urade, ali ne znam, ja nekako saosjećam tu državu i ono, voljela bih da oni nešto naprave ove godine. Oni su imali nekih problema, svađale su se sa selektorima. Da li se možda to odrazilo na igru na terenu? Jeste, naravno, zato što 13 ili 14 igrača je stalo protiv trenera. Digle su neku uzbunu frku i naravno da je Savez Španski stao na stranu selektora i da te igračice nisu bile više pozivane na dalje skupove. Naravno kada ti iz prve ekipe uzmeš 13 ili 14 igrača, naravno da će to da se odrazi na performans, ali jednostavno Savez je bio takvog stava da ih ne interesuje ništa, da jednostavno tu nedisciplinu nisu htjeli da dozvole, tako da utiče na performans, ali ja sam i dalje na njihovoj strani i nadam se da će... Izbore. Da. I pored svih nedaća, Irska, Dina, što si rekla, jako mi je zanimljivo. Zašto je Irska i kako izgleda eto njihov fudbal? Na kog igrača možda posebno treba da obratimo pažnju? Pa Irska je jedna ekipa koja igra vrlo defanzivno. Sve što mogu da urade, oni mogu da urade na kontru i imaju neke igrače koji su vrlo brzi i kompaktni su, znači oni stoje sa 11 igrača oko 16 metara, pa sad ako ti možda prođeš taj autobus, tako je, ti ćeš pobediti, ali vrlo su disciplinovani. Ja sam igrala sa jednom devojkom 4 godine u Nemačkoj koja je Irkinja, Diane Caldwell se zove, ona je štoper u toj ekipi, jedna je od najstarijih. Mislim da je drugi kapiten ili treći, nije ni bitno. Uglavnom, oni su mi prirasli k srcu i zbog nje i samim tim što mi roditelji žive tamo i što sam ja generalno zaljubljena u tu zemlju koja je puna zelenila prirode, ali sad ajde da ne pričam o tome, nije tema. Treba obratiti svakako pažnju na jednu igračicu, nosi broj 10, ja sad ne znam ime, nosi broj 10, igra u sredini i još jedna devojka zove se Amber i ona igra špica i njoj na 100 metara čini mi se da ne može ni Jovana Damjanović. Zanimljivo, da to ispratit ćemo Irsku. Voljela bih da prokomentarišemo malo i Ameriku. Oni su veliki favoriti, evo čak je i Nike uradio kampanju gdje ih je već proglasio pobednicima. Koliko to možda sad već može da bude mač sa dve oštrice? To je tim koji je toliko ima samopouzdanja i toliko je mentalno jak i stabilan da Nike sa ovim propustom, ja mislim da je propust, ne može da ih poremeti. Ne mislim da je
Ne mislim da je propust, ne mislim da je to negativna slika o reprezentaciji Amerike. Međutim, mislim da je negativno vrlo od strane Nike-a, zato što taj Nike ne sponzoriše samo američku reprezentaciju. Kada bi oni sponzorisali samo američku reprezentaciju, pa i da kažeš, ok, sve ćemo pare dati da se ova reklama napravi, da je ceo svet vidi, da napravimo komercijalu kako niko nije video do sada. Onda ok, ali taj Nike sponzoriše i Englesku i čini mi se Holandiju i ekipe koje... Francusku. I ekipe koje su favoriti za osvajanje svetskog prvenstva. Ja da sam negde u nekoj stolici u Savezu Engleskoj, ja bi vrlo dobro razmislila da li će taj Nike meni sutra biti sponsor. Jer, izvini, molim te, zašto ste vi već danas, kada počinje svetsko prvenstvo, dodelili titulu Americi, a i naši ste sponzori. Slažem se sa Dinom da neće to njih uspjeti mnogo da poremeti. Jer ima i Megan Rapino i Alex Morgan i sve te devojke su osvajale i olimpijadu i svetsko prvenstvo i sve živo što može na ovom svetu da se osvoji. Čovek kada je bogat takvim iskustvom, on ulazi u bilo koju utakmicu sa strašnim samopouzdanjem. Oni su na top nivou i ne može ništa da ih pokoleba. Jedino možda malo može Englesku više da izazove ta njihova... Može da motiviše druge igrače, mislim druge reprezentacije. Eto, po mom nekom mišljenju je to može jedino to da se desi. Sad kad smo pomenuli Megan, njoj je poslednji nastup za reprezentaciju. Šta očekujete od nje na ovom svetskom prvenstvu i da li možda još neko može da se pojavi kao veliko iznenađenje? Što se tiče Megan Rapino, mislim, ona je devojka, žena sama po sebi ikona njihove reprezentacije i mislim da će, kao što je i do sad predvodila redove Amerike, uraditi i na ovom svetskom prvenstvu, prvenstveno što je to za nju posljednja velika scena na kom će učestvovati, na kojoj će učestvovati, tako da mislim da će ono dati posljednji atom sebe i sve što je ostalo i mislim da će pre svega jako emotivno pristupiti celom tom svetskom prvenstvu i sigurna sam da će negde ono predvoditi Ameriku na svojim krilima do kraja, do vrha. Da, ja mislim da ima tu više igrača kojima će ovo svetsko prvenstvo biti posljednje i samim tim mislim da će biti mnogo više, sa mnogo više motivacije će ulaziti u ove utakmice zato što znaju pa ovo mi je posljednje možda. Ovo mi je možda posljednja. Tako da mislim da su oni najveći favoriti pored Engleske i koga još. Francuska. Negde, evo sad Francuska, na primjer, kada bi povukli paralele sa muškom reprezentacijom, ima iste uslove, ali nema iste rezultate. Šta mislite, zbog čega? Oni su godinama unazad pokazali da uopšte nisu neka turnirska, takmičarska ekipa. Oni dođu uvek do polufinala, finala, ali nikad ništa nisu osvojili. Imaju iste uslove, svaka čast Francuzima na tome. Ne znam, evo, možda će se desiti presedan i nadam se da će osvojiti, jer stvarno su kvalitetna ekipa sa top igračima. Mislim, ne postoji razlog da oni ne osvoje to. Da, ne znam, verovatno ima više nekih faktora koji utiče na njih, ali ja sama po sebi ne mogu da dam konkretan razlog i zbog toga Francuska nema rezultate. Jer nepojmivo mi je stvarno da takva reprezentacija sa takvim kvalitetom, sa takvim uslovima, znači sve što požele na ovom svetu oni imaju, eto isto kao i muškarci da nemaju rezultate. Tako da ja se iskreno nadam da će ovo svetsko prvenstvo malo negde da promeni tu njihovu situaciju. Ne znamo mi mnogo toga, mislim, možda vlada neka nesloga. Da, među njima. U francuskoj reprezentaciji možda i to. Jer nije samo da imaš top igrače. Moraš da imaš neku hemiju. Treba tu kockice da se sklope. Ja toliko volim da dođem da igram za reprezentaciju zato što se, meni je ovo kao druga kuća, ja osjećam pripadnost ovde. Znači nije bitno kakva sam ja, da li sam ustala na levu ili na desnu nogu, da li sam danas čupava, da li sam lepa danas ili manje lepa, da li sam dobila. Oni mene prihvataju. Takva kakva sam ja, nervozna, srećna, ovakva i onakva. Mislim da je to retkost zato što mi se i družimo sa drugim reprezentativcima iz drugih zemalja. Da niko nema situaciju konačno. Tako je, mi iz prve ruke znamo da to kod njih nije tako. Ja sam i više nego srećna i mislim da je ovo zlatno doba za žensku reprezentaciju Srbije i strašno i duboko verujem da ćemo se mi plasirati na sljedeće Evropsko. Ja sam sigurna, ali sad nekako kad pričamo, svima nam je posljednja asocijacija kako ste pobedili Nemačku. Sad sam ja to htjela da spomenem. Bila u najjačem sastavu.
Tako, sad kad se vratite ovde, kakva su vam sećanja na to? Kakva vam se emocija budi kad pričate o tome? Ne samo što suze ne krenu, majke mi. Ali žao mi je što više ljudi nije prisustvovalo tom događaju, jer je to stvarno bio jedan istorijski trenutak. Znači, tribine su faktički bile onako poluprazne, više je negde bilo i nemačkih navijača nego naših, što je stvarno jedna tužna slika za ženski fudbal u Srbiji, a ti napraviš takav rezultat. I evo kad se setim onog tamo ekrana sa rezultatom gde mi pobeđujemo 3-2 Nemačku, gde smo svi u nekom transu, gde plačemo, trčimo, ne znamo gde trčimo, evo da, ježim se sve. Pa ja ne znam, to stvarno rečima ne može da se opiše i da se objasni. To je nešto što je svima nama ostalo tu duboko i u sećanju i u srcu. I nadam se da ćemo uspeti da ponovimo takav trenutak kad se budemo plasirali na evropsko prvenstvo. Da, samim tim imamo sad još i veću želju i žar i osjećamo inat neki srpski. Da, što je najgora stvar, kažem. Je. Jer ostao je žal, jesmo mi pobedili tu veliku Nemačku, ali kada nam je samo bod bio do baraža potreban, tako je, mi smo propustili, to bili smo na korak od svetskog prvenstva. Sad bi ti nas intervjuisala možda na Novom Zelandu i Australiji, razumeš? Mi sad sedimo u Staroj Pazovi, mislim, to boli. Mislim da je ova ekipa pokazala da je stvorena i rođena za velika dela i mislim da smo na pravom putu i mislim da ozbiljni ljudi stoje iza nas i da imamo punu podršku i stručnog štaba i saveza i svih ljudi koji su iole obavešteni u Srbiji o ženskom fudbalu. Tako da se ja uzdam u sve nas i u ono što dolazi. Jer naše vreme dolazi, to definitivno. Da. U to smo sigurni. Ali koliko je bitno to što je žena potpredsednica Fudbalskog saveza Srbije za ženski fudbal? Da li treba možda imamo više žena u Fudbalskom savezu? Pa svakako da, ja se slažem i mnogo je to već sad doprinelo nama i mnogo je već sad pomoglo, a mogu misliti kako bi tek pomoglo kad se još neka žena bude uključila u sve to, pogotovo što, evo, pomenut ćemo Sandru, što Sandra nije neko ko sedi na stolici tamo negde i nema nikakav kontakt s nama. Sandra je neko ko je konstantno sa nama, ko je s nama provodi dosta vremena, ko je na svim skupovima, bit će i bila je sa nama, i Sandra je neko ko je spreman sve da uradi i da se bori do kraja za nas, tako da sigurno sam da bi uključenjem još žena u Fudbalski savez to se diglo još sve na još jedan veći nivo, ali polako, korak po korak. Imamo sad Sandru za koju sam sigurna da će dati sve od sebe da se izbori. Sad što je do nje, ona će uraditi sad ovo ostalo, vidjet ćemo. Mislim da mi moramo da se onako baš potrudimo da ona ima materijal da priča o nama na nekom izvršnom odboru, na nekom sastanku, mnogo bitnom, jer mora sve, ja znam da ona želi i da ulaže i da nas podigne na neki viši nivo, ali mi ako nemamo rezultate, ona nema materijal za bilo kakvu reč koja će biti izrečena na nekom sastanku. Ali mislim da sad više nego ikad postoji materijal, jer ako pogledamo utakmicu protiv Portugala, vas je sa tribina gledala 2000 devojčica. Posle te utakmice baš se desila neka nagla promena za ženski fudbal i onako svi su negde počeli više pažnje da obraćaju na nas, pogotovo te male devojčice koje su nam prilazile i posle te utakmice i evo i dan danas prilaze stalno da se slikaju, traže dres od nas i to je stvarno nešto što je jako lepo videti i doživeti i osjetiti kad ste u našoj koži, tako da mislim da je to sve pokrenulo jednu onako ekspanziju i tog nekog ženskog fudbala u Srbiji, pogotovo što smo i prošle godine radili kampanju Fudbal je za sve, Fudbal je za devojčice. Ta kampanja je zauzela prvo mesto po FIFA ili po UEFA? Po UEFA, da, u Evropi, tako da krenuli smo da menjamo svest ljudi u Srbiji što se tiče ženskog fudbala i ja sam jako srećna zbog toga i nadam se da će u budućnosti to sve se popeti na još veći nivo. Znate kako kažu, nije fudbal ženski fudbal ili muški fudbal. Fudbal je fudbal. Fudbal je fudbal, da. E, kada ljudi budu imali svest o tome u Srbiji, mi nećemo imati nikakvi problema. Onda ćemo pričati o vremenu, da li je sunce, da li nije, da li je pokošena trava. Mi izrevoltirane time što nismo toliko propraćene u Srbiji medijski, da, nezasluženo. Došle smo na ideju da skupimo pare i da kupimo GoPro kamericu i da od septembra, kada počinje Liga nacija, da
snimamo ono iz dana u dan šta radimo, kako se pripremamo, utakmice, posle utakmice i tako dalje, neku energiju i nešto što mi imamo u timu. Da vam prenesemo generalno kako izgleda jedan naš normalan dan u reprezentaciji. Trening, trening. Da, i mi smo došli na ideju da napravimo road to evropsko prvenstvo. I sad, da, nama treba, mislim, mi imamo ideju. Imamo želju, imamo motiv, da, znamo imamo kako glumce, ćemo, šta sve. Ćemo, sve imamo. Ja ću sve rado imamo. Da se odazovem toj akciji ako imate. Eto, kad bi nam ti bilo možda režiser ili kad bi nam pakovala nešto, pristajem. To bi bilo idealno. I kad bi Mozart možda kojim slučajem na svoj YouTube kanal objavio posle te naše emisije. Da. Jer generalno mi bismo voljeli da napravimo kao nešto na foru što su radili Kardashianovi, pa da imamo ono, ne znam, uključenje, lupam, u određeno vreme iz svake sobe, to i to se danas desilo, prepričavanje nekih doživljaja, opet, ne znam, ženska fudbalska reprezentacija vodi vas sa nama na jedan trening, na ručak, na radnje koje imamo posle treninga, večernje sastanke, kako šta ta neka dnevna rutina, kako izgleda i kako izgleda priprema za jednu našu ozbiljnu utakmicu. Ili slavlje posle utakmice. Slavlje, sve. Onako generalno team building, to je neka neobavezna dešavanja koja imamo ono svakodnevno. Mislim da bi jako bilo zanimljivo i da bi privuklo ljudima dosta pažnje, zato što mislim da bi svako voleo da vidi šta se dešava unutar jedne ekipe, ženske pritom. Odlično, reditelja imate. To je za garantom. To dogovaram. Dan deal. I samo sam htjela se osvrnemo na još jednu stvar. Koliko god smo pričali da je fudbal ženski u svijetu generalno propraćen, negde se i dalje vidi ta razlika u nagradnom fondu, bar kada je FIFA u pitanju, i izašla je neka vest da predsjednik se nada da će se to promijeniti. Šta mislite, da li postoji mogućnost da se izjednači taj nagradni fond i da možda fudbal ženski postigne ono što je postigao i tenis svoje vreme? Pa moramo da mislimo pozitivno i da se nadamo tome, zato što to kad bi se desilo, to bi mnoge stvari promenilo. Mislim, sama pomisao da žene mogu da zarade i da donesu novac savezu isto koliko i muškarci bi promenilo mnogo toga. I mislim da bi mnogo više i pažnje bilo obraćeno na nas i da bi mnogo više sredstava bilo usmereno ka nama. Ja verujem da to može da se desi. Samo ljudima koji su iznad nas, potrebno im je malo više volje i malo više pažnje usmerene ka nama. To je to. E, ja bih sad htjela da vas zamolim da odmerimo snage na terenu. Mm-hmm. To jest, Dina, da me naučiš, Jovana može da nam brani, a Dina, da me naučiš kako, na primjer, da šutnem penal. Može. Može. Ajmo. Ajde, idemo se presvučem, idemo na teren. Moja oprema je ozbiljnija nego fudbalsko umeće, ali zato imam stručnjaka koji će da me nauči da pobedim najbolju golmanku u Srbiji. Hvala lepo. Znači, molim te, ako krenem levo, ti idi desno. Dogovoreno. Ajde, šta smo... Znači, ko će izaći iz ovog duela kao rekli pobednik? Rekli smo da stajnu nogu levu, meni je stajna, pošto šutiram desnom, stajna noga leva mi je pored lopte. Tih pored lopte. Dobro. Idem par koraka unazad. Dobro. Hvataš zalet. Hvataš zalet. Dobro. Koncentracija. Pogledaš u golmana, zavaraš ga ako budeš uspela. To više može ona da ti kaže nego ja. Psihološka igra. Da. Sad ćeš da mi objasniš kako te zavaram, samo da mi objasnim da šutnem, dobro. I potrčiš. Kad potrčiš, prilaziš lopti, stajna noga je tamo gde sam ti rekla da stoji, šut. Znači, to je sve što treba da znaš. Idi, namesti prvo stajnu nogu, vrati se par koraka unazad, šut, go. Ajde. To je to. Bravo. Zavaraj me. E, a kako sada se zavaram? Da li gledam desno? Gledaj u stranu u koju nećeš da šutneš. A ja ću misliti da ti, da ćeš ti tamo šutneš. I kao gledaš u le... Stvarno. A da ti branim stvarno, dobro. Stvarno mi bi branim. Ajde. Nemoj posle da bude pustila svima da tamo. I Aleksandra protiv Jovane. Bravo ruke. Ali vidi, nije loše toliko. Odlično. Nije digla bilo loše. Digla si loptu sa zemlje. Ja sam iskreno mislila da će ona da se baci. Ovo je trebalo da bude gol, ali... Da, trebala si. Rekla sam ti da me zavaravaš. Ovo je bilo odlično. A mogu ja jednom da šutnem? Ajde. Da vidimo šta će biti. Sudar titana. Evo, ja ću sa tebe malo da ometem. Ajde, Dina. Ide, Dina. Laganini. Nije bio najbolji penal koji sam ikad šutnula u životu, ali može da prođe. Ja sam sudija, ja ću da ti zviznem. Ajde, možda neki komentar, slobodno. Budi komentator, najavi ovaj duel. Titana, sudar.
Sudar Titana, sudar Aleksandre iz Beograda i Jovane iz Kruševca. Zašto po temi? Zašto mi nije odleta? Zato što moraš da joj daš snagu, moraš da je pukneš da joj daš snagu. Ajde i sve snage i podkopa je malo. Zbog toga se to trenira. Vidiš koje? Da obučeš dres i da... I da misliš da si... Malo je ovako podkopa. I da ćeš da budeš pozvan za reprezentaciju. Vidiš, tako je malo podkopa i da ti ide u vis. Ajde još jednom. Ajde još jednom, ajde. Posle moraš da mi otkriješ zašto te zovu Džaja. Jao, ako baš moram. Ali ajde, to ćemo sad posle ovog izvanrednog penala koji će da promeni tok ove emisije. Ajde. Opa! Opa, idemo bre! Poziv za repku odmah, baci. Budi pobednik, bravo. Budi kao gvozda. Džaju, zašto se zovu Džaja? Jaoj. Bravo, Džaja. E, pa nije po Draganu Džajiću, upravo ću to da ti kažem. A zove me Džaja zato što bila sam četvrti raz za osnovne škole i tad su bili aktuelni pingvini s Madagaskara. I znaš, ima ona pesmica Ja i moj Džaja smo priča bez kraja dok ljubav nas spaja od juna do maja. Ja tako kad se uhvatim za jednu pesmu, ja po mesec dana pevam samo tu jednu te istu pesmu i onda ja tako svakog dana dolazila na treninge Ja i moj Džaja, Ja i moj Džaja i osta meni Džaja. Evo, sa 21 godinu još me zovu Džaja. Ne bih povezala u životu. Nikad, pa nikad, pa niđe veze, mislim, tako i nadinci su uglavnom tako i dobiju, tako da to ja osta Džaja. Devojke, hvala vam puno i na razgovor. I na instrukcijama i na analizi svetskog prvenstva. Nadam se da ćemo se družiti ponovo posle evropskog da sumiramo utiske kako je vama bilo i da ćemo ostvariti neki uspjeh. Hvala tebi i mi se nadamo da ćemo se ponovo družiti. Bilo nam je jako lepo i zanimljivo. Također. Dina je dala svoj glas Irskoj, sa druge strane Jovana Španiji. A Mozartbet tokom čitavog svetskog prvenstva organizuje takmičenje Osvoji za nju, gde vas svaki dan čekaju vredne nagrade. A da biste bili u toku sa svim sportskim dešavanjima, pratite Mozart TV YouTube kanal i Mozart Sport.